čekaj, šaljemo robu da ga, da kašlje. Gdje je, unutra ili na krovu, bali? Tu je, tu je. Skoro je mrtav, skoro je mrtav, skoro je mrtav. Gdje je šupa? Dole, dole. Bravo, brzo na njega, brzo na njega! Ne daj mu, tako, ne daj mu. Ne daj mu, pripremi nož ili neki kurac. Crossbow explode. Jebote, nije umro od slaga, nije umro od slaga, govno. Ništa, trebaš ići prema meni, ali sa pogledom na njega, da ga možeš ubiti. Evo ga, evo ga, evo ga! Rekao sam ti ja, čekat će on trenutak, gleda on na drugi. Sad će on opet. Premi nož. Evo ga, evo ga. Glupa, ne glupi. Opet. Opet, opet će on. Opet će, znam da. Kako ne umro od slaga, bok te jebo. Sa slagom sam ga pogodio, bok. A? Ček da im koliko sam mu skinuo sa slagom.